Prvi čovek onkologije, dr. Žegarac, je nedavno gostovao i rekao da je 17% povećan broj obolelih od karcinoma. Dakle, ja garantujem da je sada najveći sukob interesa kada su grane medicine u pitanju upravo onkologija i kardiohirurgija i vaskularna hirurgija. Dakle, ali onkologija broj 1. Zašto? Ova država je među prvima u regionu obezbedila savremene imuno i biološke terapije. Zaista jeste. Ogroman, to su milijarde u pitanju. Ali o tome ko će dobiti terapiju odlučuje struka, odlučuje konzilijum. Dakle, ako vi dobijete njihov potpis, ja sam to prošla s mojim ocem. Da. Drugo, to su indikacije, listace, ali opet o svemu tome odlučuje struka. Da se ne lažemo. Ali sama činjenica da onkolozi prepodne rade u državnom sektoru, a posle podne rade privatno, u situaciji kada ljudi kao svoj spas vide tu imuno i biološku terapiju o kojoj se toliko priča, a to nisu terapije ni za sve karcinome, ni za sve pacijente.